Mensur Ajdar Pašić sačekuje Milicu Veselinović da dođe sa intervjua kako bi joj tražio da mu prepriča sve, a onda je nastala nova svađa u pubu. Ništa ti to nije trebalo, sama sebi stvaraš problem, priča sa ovom malom Anom, a do juče sam ja jednu branio od druge. Ja brinem da ti ovde ne ukaljaš obraz, mene nervira što mene ponižavaju, govorio je Mensur. Znam, samo me je brinulo da će opet ispasti da je ona u pravu, rekla je Milica. Da li ti veruješ njoj ili meni? Praviš budalo od mene, ja tebe branim i od sebe. Pitam te šta je bilo na intervju, ali ti se nećeš setiti onoga što tebi ne odgovara, nastavio je Ajdar Pašić. Ne mogu da se setim, nemoj tako da mi histerišeš, vikala je Milica na njega.